Pa nisam, ne mislim nikom zli. Joj, ti sad moramo se posvađati. Iako je stalo pobit. Ali ja ne mislim tebi zli. Ako misla te Bog men, ništa više. Nije ni u titinoj državi bilo da ko neš otneš ni imat. Ja imam kuću. A ima slučajeva tih u Bosni dosta. Ma ima ko. A ima neko ko želio da radi, nije, ne znam, nema mogućnosti. Ne, eto, troši sad ovdje da ja trošim. Trošio sam da sjeći mi drva, neće niko. Plaćam. Ko ništa kad uđe penzija daću. To ti je živa isna, došao je Bajram. I mi smo ustale i ona viće, eto, Đemila, danas je Bajram. Ja ću spremiti fin ručak. Mene je nešto, ona se zgrada navolila na ome. Oda je rekao, Rado, malo provodaj kroz mene. Da malo dođeš sebi. Ja sam otišla čitav dan na prugu, eno i onoga jora i danas. Sjedla i plakala. Nema, ako nema, o, ne mere tebi niko žalit kod tvoj roditelj. Iako, na primjer, za galom iz udara, niko te neće žalit kod tvoj roditelj. U prvom dijelu naše priče upoznali smo Đemilu Šiljić iz Novog Nasilja kod Dubokog Potoka, porijeklom iz Srebrenice. Naime, Đemila je tokom ratnih dešavanja došla u Srebrenik i tu je ostala dan danas. Kako nam reče, borila se na razne načine da ostane živa. Ipak, sudbina je bila na njenoj strani kada je upoznala danas pokojnu Radu iz Srebrenika, koja joj je ponudila smještaj i sve ono čemu se nije nadala. U nastavku ove priče razgovarali smo o njenom životu u Srebrenici prije i za vrijeme nesretnog rata, sve do dolaska u Srebrenik, kada je počela život iz početka. Pričam i ovo kad smo bili u Srebrenici. Imala je stan potočoma. Sad je došao u mene tetić i žepi. Da idemo da obiđimo stan. I krenem ja u potočore i kad smo od ozgura pa ovako na oni vidi. Mene je granata oborila sa traktora. Oni su vidjeli nas otudena sa onoga brda i tukla. Ja sam pobjegla kod Hakije Meholje Vikincu. Do Satetića i ne znam ja nikud je koš, ništa je. I ja ti onaj krenem tu, kad onaj zatvorena Vikinca, ne mereš sad kućeš. A ona druga pa viš Vikinca. A ovako su iznad puta bile, ko sad je to ovaj put dolom, a ovo gore iznad puta. Bile neke konine zvike. Kuće, tri sina, tri kuće. I sad je ovako gor moj bio stao. Po samom šumu. E, ja ti, onoj... Mene oni komšija... Ja tukla granata, ja sam možda ušla u nju njezinu srednjeg sina kuću, kojeg ja nemam žive bezi. I ovako nabila se po stepenice. Ono je sad ovako vamo sve granate šćerale sav krov. Ja sam se tu nabila, pa kad je se ono stišalo, ide ona vići mene. Jele, odakle si ti? Ko ja sam s Poljoka. Pa znaš li ti onu Đemilu? Pa reko, ja sam. Ja se čula objem ti stan. Daj meni kakav stan, daj meni se izvući od tole, da ja po mrak pani, da ja se izvućim, da idi. Kakav stan. To je već 92. 93. Tudi. Kada onaj, meni od onda komšija vići, kad smo prešli preko puta opet dol u nekoga haki i sosmoća, u njega je bilo ovako u zemlji sprat. I vići on mene, gdje si Đemila? Evo me rekao. Pa još čula objenti ston koji, čula sam. Vići on meni ovako, Habib se zvao, Đemila. Ja ću ti reći ko ti je, ali djeteta ti tvoga ne smiješ kozati, nikome ubućite. I tebi imeni ratno stovanje. I ja tako... Pa jesi saznala ime?
Pa tam ikona sa sinovima. Ali kaže, ja imam zapisano, jer bila je bio ovako neki grad ispred. Pa je sosuo i tu su ovi držali strož. A pretpostavljam, ovi su došli da kradu i da iznosi. I viđeni su. I sve su vidjeli. Ja sam kaže, sve zapisao i sve, ako se kas miri, joj te dat papire i joj će te biti svjedok. A samo sad nema. I sad ona zove mene da idem ja u... U neke likore nosite svijema, ljuzi. Aj kreni, drago djete. Kad sam ja došla, ono ječmeno kao je bila. Ona, u moje suđe, moj sto dragola. Moj tepi. Kako si reagovala kad si ti to vidjela? No, kako sam, samo izašla i došla kući, sam plakala. I klila. Nije prošlo, ja ne znam je li prošlo sedam do ono. Dole vriska, plaću. Ja sam opet otišla. To njezin sin ubio je, da li dvije, da li tri, sad će oslagati. Bilo je još i djeta, djete izvuo. I sebi. Tražio imati ribrata da ubije, sve pobio. I ubio i sebi. Vriska, viće ona meni, eto moja kona, moja šta bi smog holda. Ne znam, reko Ziko, pusti me, reko kraj. Ne znam, reko ni mi kućemo. I oti tako. Poslije je došao mu brat, zove na sedmicu, reko je on idući. Kako kuno, neću. On je ležao pred vrat, ja sam i uzela. Sve to je bilo puno ko šipca. Nisu mogli iznijeti isjek ovako nuža. Makar da oštete. Pa lakše bi meni bilo da su oni popalili Srbi. Goni me, išćero me i zapalio, hajde, ali meni je gore ovo. I ja sam to sve šućala. Kad je kad su nas dozgore iz Srebrenice počerali potočare. Ona je imala ovako sjeno, sam su redom bile. I sad ona ide ispod sjena, tu znaš. Ali ja već isto, ona izlazi, mora i ona ići. Ići ona meni, eto kona, moramo i mi ići odavde. Ako ne znam kono, da li moraš ponijeti ono što se pokrava tući. Ovako sam ovim... Tako direktno si rekao. Direktno. I ja sam više, sam nisam tu ni zavratila do prošle godine da odim da vidim. Smirio se rat. Vratila se tam. Njezin je sin zaklo odvado. Teške sudbine, Bože. Jedi ti si... Ota što je ostao, što je nju zaklo, ono sve, ne, pa nemoj, kaže, pa se ne boj. Ja se radujem, na primjer, sad o tom je tvome, a ne znam da će mi trebati moje sestre. Baš tako? Noš. To niko ne zna. Uvijek nemoj, pa se ne boj. Eto. Jer i ono, na primjer, pripostavljam ono, i oni iz Srbin. Pa u nas u selu, bila sam i ja tada i curcem. 25 su poklali. Ušli u selo i poklali, pobili. Neki jedan bio visine tako kao ti, samo je bio stariče. I sad su oni tukli o 7 ujutru, do 2, iz Srbije. Krenota. Imao kuća ovako okrinuta. Kad sam ja izišla gore, ja sam bila u kući i bila na fotelja. Došao je oni cuko i pobjegao pod tu fotelju. Ja sam pobjegla pod tu fotelju. Sa cukom. Cuko ustade pa u mene urođaka preko puta uštao. Ja uštao. Tu i granata udari. Ja, odakle ste vi izašli? Ja. A mati mi je bila dole u spratu. Mati je su mi izveli i kravu, a kuću zapalili. A tamo 25 poklali. Ali nemoj. Ako... Pa u mene kona, bonka, da je to bilo, da nije živlo kako trebao. Živlo dobro, on. I prije rata. I prije rata su dobro stojeći. Dobro stojeći. Dakle, pričamo o toj što je iznijela tvoje stvari iz tvog stana. Ja, tako, o toj ja. Pričam.
A i ovo gore, odakle sam joj? Poranila ja ujutru rano, ko bliz Srbije. Čim se razvidi, dok je magle, moraš udat. Kad ono je... Trepim ja jednu kunu. Nosim otičicu, nema ovako lišašnu sađegala se. Kaže, išla sam, kaže, u... Nosim srpsku motku. O, jasno. I o to mi je hiljadu, ode joj djete, naku zlotno i sve, i snaha, i unuće, sve. To ne treba, ja kažem, ne treba tuđi. Ja ovo sve što sam stekla, ja sam ovo sve krlovim znojem stekla. E, tih, da kažemo, tih dana kada se to dešavalo u Srebrenici, odnosno prije ratnih dešavanja, ti starosjedovac u Srebrenici bila? Ja sam starosjedovac, rodila u Drini, u firmi. Svat. Kad dođe inspektor iz Sarajeva, kad ulazi na kapiju, pita ima li Džemili. Svi su me volili i poštovali. A rodila sam i da oni noć. Ko rodilo se one sadnice, oni. Po noći one sadnice čupamo i vadimo. I otišla ja sad kod te moje jeranci dole, oni su odmah ovako niži dole. I svekar joj bio i svekrva i to, ma kakim, mi smo bili jedna kuća. Ne mogu ja sad, na primjer, nju mrsti. I ona viće mene, sjedla ja kod nje. I sad ću ja da idem kući, gori ovako iz nasela njihovo ono, groblje. I ona, oni, viću one sutra da će žeti zub u dobrovod. Ja odem gor kući svoju i uzmem srp, mjesečina je bila. Ja sam svu zub požela. I onda ošla kući, ja ne mogu im da oni ići, moram na poslu. Kad su one ujutru došle da žalju i dočerale goveda, kore nismo mogle da vjerujemo, pa malo kore, pa izvukli se sve krva, pitao, pa je opožnjiveno, pa jo, ma kore, ovo je Džemila samo mogla uroditi. Prepoznao se Hunjer? Ja, yeah, aj, ali imala sam i za vrijeme mira, nema šta nisam. Samo rod. Samo rod. Da ti kažem, ja ne bi dala onome ko nema oni, ko je sposoban. Nek ide pa nek rodi. Ima zemljurnije kokoš. Ja kupim tu, ovdje platim zemlju. Pa sam ovo... Da, da. I to, da ne zaboravim, evo da pitam, to kad ste krenuli, opet moramo tog nesretnog rata se dotaknuti, ali kakav je baš bio put do ovdje, do slobodne teritorije? Kada ste se krenuli prema... Pa da ti kažem, oni, jes bilo stroh. Znam da su oni. Ali kad smo izišli von, prišao je jedan, oni vojnik, sad ja ne znam, oni viću sad, oni i sad oni. Ali kad smo mi prišli vamo kone, i oni su isto, koji oni obučeni? Isto odijela, uniforma ona. Ja. I sad priđe ono, jedan i viće, ja sam tada primijela dvijema ženama pare i tu dimljana. A kajem suka ja se ne mogu što nisam dola. Jer bile su i one vikale dođe mi. Pa da su mi zapolili. Na kraju što si, evo, žrtvovala si se. Pa mogla sam se žrtvovala, šta bi? Da su te pretresli, na primjer. Ja, ubili. Znate šta je posrijedi. Ja. I priđe jedan, kad smo mi izišli za oni kamiona i viće, znao šta ću vam reći, glavne borte dole, ne gledajte nikoga. Ima ona svakaki. I prišla sam ovom, da bogdom nisam, da smo bogdom ubili tamo. Svašta sam i opribao. Da, ono što ste već pričali, što si mi pričala na početku. Jesi se dotakla tih problema, nisi, a tako? Ovo vezano za stan, ja. I to ostalo. Sve, sve šta sam ja ovdje, dobro je opet. Opet, ko će,
Ako ja išla nekome da on napravim nekakve snicalce, Bog meni. Ali nismo svi isti. Spomenula si da, ko ti je nastradao u toku rata? Od članova obitelji? Nastradalo mi je koliko hoši. Ima li ko da je sahranjen u memorialnom centru? Imao, jaš to. Imao, eto, skoro mi je i brat na Kragujevcu kod sahranjen. I on je, ali eto, šta ćeš? Moramo ići dilje. Što bi se reklo, šta je tu je? Moramo novi ići. Novi list, novi početak. Da ja te kažem, treba ići, samo treba, ne znam. Ovo ne valja nikako. Što ću ja tebi mrziti? A što ću ja mrziti onoga Srbina ili onoga Hrvata? Baš kad to sam ja došla ovdje, pa sam onda išla u Gradačac, vodio me neki, ne znam kako mu ime, da mu kreći mi da oni. I on je meni odvu, vidio on je žena da sam ja u dimnjama, nož, muslimonke. Meni Hrvatica donosi ručak, sam je kad vidla i zove me na kahu preko puta. A one neće da reknu kako se. A nisam ja kriva što sam ja došla vam. Jesam kriva? Zaista, evo, nemam komentar. Nisam kriva, ja sam imala sve. I da živim ku gospođa, a hajde ti, pa svako mi. Išla sam čistila bunor. Svarno. Čak i u bunar si. U bunar sam išla za 20 maroka. Pa ja izići ozvoljena, ne izići, kad sam izišla kod krmača. I znao šta još, još ću da reknem. Rodila sam kod jedne Hrvatici, ovdje u Srebeni. Da li je Hrvatica, da li je Srpkinja, ne znam joj. Trosoban stan joj okrećila. Sve izbrisala, tepije opra, sve generalno. I znao šta mi je rekla. Evo ti litar ulja. Litar ulja? Litar ulja. Neće, reko Đemila, ode Đemila sudati. Litar ulja. To je tadašnji bi, Marko i... Ne je, ma kaki, ne je... Koliko je bilo tad litar? Ne znam da li je Marka i 20, ne znam Marka da li... Marka i 30. Sve. Ode, reko Đemila sudati, pa će rost seba i da rodim drugom džaba. Opet kad skontamo... A rodila sam kod onoga jati. Ja kažem, da Bog, da mu Bog dao na zlatom sokretalo. Eto. Ako je stalo, nek uzme i od moga, i zdravlja, i života, i svega, samo na zlato da mu sokreći. Ja sam ošla kod njega rodila, i on mene pita koliko je. Kaže, ko ne znam, daj koliko hoš, koliko treko nije mogo dojeti. I on je meni 60 maraka. To ja nikad ne mogu zaboraviti. To, meni se izgleda kao da je dao čitav Srebrenik. Radila si nešto? Rodila, okrećila, ono, kupatilo i WC. Kućanski posao. Ja. Dva put sam radila, oba dva put mi je platio kako treba. A nakon je guru noru. I Marku i 20. Neće, rekao Đemila više. I tad si se udala i onda... Tada sam se udala i tu bi sam, eto i... Ali htio da te, evo, pitam, toliko si prošla tih problema, nevolja, osmijeh ti dan danas stoji na licu. Kad smo se vidjeli prvi put... Pa da ja te kažem, noš kako, ja ću sad plakat. A sad ću izići napolje, što rekla u meni oni... I mati i otac, kad iziđeš napolje, nek si mi vesela. Ja vidim... Jako su nekakvi problemi. Da. Ko nema problema? Ja vidim, no. Sa Sjetom se sjećaš i te pokojne Rade, Ušteljca je tako. Ja, profesorca. Profesorca i... I puno pozdravljam o tu moju Lalu i njeznoga čovjeka i svu njezinu familiju. Pozdravljamo ih i mi, ako evo, gledat će nas sigurno. Ako budu gledali, puno. Eto, vjeruj Bogu, kad sam vidla tu Lol, otišli mi bratu na mezor i ja vićim u meni zetu da me vučiš ako manj vočve, ko pa će otroštam.
ko ništa, ko ja ću ići u sup. Pitate gdje. Iće on, pa ne znam oni punce, pa rekao, eto, poslije opet on mene. Pa rekao, da li će, da li neće. Kad smo došli gor na mezar, u mene bratu, i sad ja imam tamo gdje mi je vitinca bila, tu sam ja kupila od njegovog amiđi. Viće, punco ćemo lići tam. Ja rekao, vucu me, rekao, ako ne bude tamo, idemo me, rekao, prema skelovima. Ti to kada je punce lijepo zapovjedoš. To mi je želja, rekao, da vidim tu ženu. Pa kad bi umrla, ne bi žalila. I mi tamo kad smo došli tu iznad od toga apostolja, imaju kola Bajna Bošta, rekao stocija. Vići, Bajna Bošta, ne vidim joj. E, rekao, stani, rekao, zete tu, rekao, nođe će štati. Ode, rekao, Džemila, sad će dođe, rekao, imao neko. Mora neko biti, rekao, do ti. I dođe, ima tu, tu njezno njivu, gdje sam ja žela zub. Imao vikinca napravljena. Kako, nemaju ni oni, sve, sve im izgorelo porušeno. Sve. Isto ko i mi. Imalo se napravili vikinci se tu. I kad mi je Lola pokazala oni na mobitel, onu njeznu svekru, ja sam čitav dom preplakala. Eto. Ali šta ćeš, tako bilo. I Boga mene zet tamo kad sam ja došla pred vikincu. Čuje se neko vikinc. I ja sad uzoni stepence i kucam na vrotima. Nema zvona. Kad ona viće slobodno. Kad sam joj otvorila vrata, ma kaki, sve ne se ona planina, sva sva ova. I onda smo tu, oni, sad se čujem telefonom stalno na onim obitelj. Svaki dan ona meni nazove, obavezno jutro. Lijepo je to čuo, zaista. Ajde. Hvala ti puno za ovaj razgovor što ste dijela s nama. Hvala i vama koji ste mi došli da Boga da budete zdravi, živi i sretni. Naravno, i tebi Bog podario sve najbolje. I vama sve najbolje u životu. Samo nemoj pa se ne boj. Vodite računa. Naprimjer, i da nekoga ne uvrijediš. Ne znaš ti šta... Ja, kad god sjedim sa narodom, ako šta pričam, ja, izvinite, nemojte vi da sam vas šta uvrijedila. A mora insan, ne mere baš biti. Ma da ti pričam još, ali neću više iskreno. Hvala vam puno, da mi budete zdravi, živi i sretni. I ti nama, ako Bog učala. Zajedno sa svojom porodicom. Ej, i što želi da vam Bog dane i vama, i vašoj djeci, i vašoj narodu. Eto. Živa i zdrava bila. Samo oni da hoće Bog dati da se ove nacionalne stranke smaknu. A tu? Da ne zavađaju narod. Pa i zavadili su. Meni, šta je meni smetala ono Srpkinja? Ili Hrvatska ili ono Ciganka? Svi smo isti. Svi smo mi od jednoga, od jedne krvi. Veoma jasno si poruku poslala, vjeruj mi. Samo oni da bude, da se skinu ove nacionalne stranke i da bude jedan prijesednik. Dok ne bude jedan prijesednik, ne ima države. Hvala ti. Ja to mogu samo reći. A oni... A jedan narod ne gleda kuće pobjeći. I još želim da pozdravim onoga Ukrajini, onoga prijesednika da oslobodi onu svoju Ukrajinu. To mi je želja, eto, da mogu i ja obišla tamo. Hvala ti, živa je zdrava bila. To mi je jedina želja. Thank you.
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.